šta je skuplje? Oprostiti prevaru ili osvetiti se? Bračni trougao. Od utorka do petka u 21.30. Repriza oko 13.30 radnim danima. A zdravstveni turizam postaje sve popularniji u Srbiji. Naime, sve više pacijenata imaju stomatolozi. I upravo u narednim minutima sa našim gostom sale, Marko Mikalački, stomatolog, razgovaramo o ovoj izuzetno važnoj temi. I pre svega... omiljenoj temi. Baš evo, pričali smo Marko i ja pri ulasku u studio. Da, higijena celog organizma kreće uopšte od usta i ušne. Kreće, da, iz usne duplje, ali ono što je zanimljivo kada sam se pripremala i za ovaj razgovor, a inače kada pratimo ovu temu, pa portali pišu ljudi u Srbiji, između ostalog, dolaze po nove zube. Tako je, to sve više i više. Već jako dugo je to trend kod nas, pogotovo zbog cena i kvaliteta usluga, ali pogotovo u zadnje vreme se pročulo ne samo među našim ljudima, nego i strancima koji dolaze sve više i više da poprave zube, da urade nove zube, da srede osmeh. Iz kojih vi zemalja imate najviše pacijenata? Ja sam čula da mnogi iz Albanije dolaze upravo u Srbiju, dakle evo kada govorimo o regionu, ali imamo naravno i mnogo ljudi, naročito u ovom periodu kada su i godišnji odmori, da dolaze i ljudi iz Amerike i Australije i... Evo, sada ćete nam vi reći iz kojih sve zemalja. Za Albaniju iskreno ne znam, ali svako iz Amerike, iz Kanade dolaze, iz Nemačke, iz Francuske, iz Holandije, iz cele Evrope generalno dolaze kod nas. Tamo gde ima naših ljudi, uglavnom oni upućuju svoje prijatelje da dolaze ovde na tretmane. Marko, ono što sam želeo da vas pitam, evo, sad pričamo o implantima, pričamo o tome, želite nove zube. Međutim, treba krenuti od toga kako sačuvati svoje zube. S obzirom da znam, evo, počeo od mog stomatologa, pa i većine vaših kolega, koji kažu jedan tvoj zub u glavi je dovoljan da budeš srećan da imaš i taj jedan zub. Pa tako je. Prvo, sve je higijena. Pravilno održavanje zuba, pranje zuba i čuvanje zuba. Svaki zub mora da se sačuva po svaku cenu i tek kao zadnja mera da se zub izvadi. Da li Srbi i dalje imaju strah od stomatologa? To uvek volim da vas pitam, zato što mi mnogi stomatolozi kažu da, Marijana, i dalje ljudi zapuštaju svoje zube zato što se plaše nas stomatologa. Nikako se opustiti. Možemo mi da sedimo dok ne čujemo nos? Da. Kad čujemo z, onda tu sve pada u vodu. Pa mislim da je to svuda generalno. Nije samo kod nas, da se samo naši ljudi plaše. Možda neke zapadne zemlje imaju duže izražen taj sistem održavanja i odlaska na redovna čišćenje kontrole, ali mislim da se svuda ljudi plaše zubara i turbine i generalno rada ustima. Gde grešimo kod dece kada trebamo prvi put da ih odvedemo kod zubara? Pa ja mislim da je greška prvo što se često deca plaše odlaskom kod zubara. I onda kada dođe do toga da moraju da se odvedu, onda se oni plaše jer to vide kao neku kaznu, a ne... Da li možda i roditelji greše kada i zastrašuju svoju decu? Baš to, zastrašivanjem dece, ako nisi dobar vojnik, kod čika zube i tu počinje onda strah. I... Šta vi radite kada vam dođe dete? Na koji način vi njega opustite da bi on ponovo došao kod vas? Pričom, laganim radom, da se radi samo koliko dete da mu se radi. Ne sme ništa na silu, ne sme ništa da ga boli, da osjeti da nešto mora da uradi, nego da on to želi na kraju da uradi i da bude srećan. A recite mi, onog momenta kada vi osjetite, kada vi znate da će dete malo osjetiti bol, je li veći strah deteta ili vas, kao lekara? Pa to je jako stresno, iskreno, tako da ja mislim i deteta i nas, da je to jako stresno za oboje. Kada vam dođe roditelj, on je odrastao, kad zub boli, radite sa njim šta hoćete, izvadite ga, čupajte ga, samo da ne boli. Ne pitaju, samo da prođe. Da ne boli. Ali kada vi kažete, na primjer, pacijentu, neću da vam vadim zub, možemo ga sačuvati, jer obično svi prvo uradimo ortopan kada krenemo kod zubara, to je ono što je osnovno. Da vi vidite da li je proces ili nije, naravno. Pa uvijek treba pokušati da se sačuva zub. Lako je zub izvaditi, ali drugi neće ponovo mići. Što se tiče kaladonata? Što se tiče pasti za zube, sve paste su generalno okej. Ukoliko postoje neki problemi specifični, može da se uputi na pastu sa više flora ili za pastu za održavanje desni,
ali koje god pasa da se koristi, mislim da tu ne može da se mnogo pogreši. Ono što je takođe važno da kažemo, a to je da se evo i u poslednje vreme, naročito od kad su postale popularne ove električne četkice, pa često mogu da čitam takođe po društvenim mrežama da se vode polemike. Da li je bolje i pravilnije koristiti običnu ili ovu modernu četkicu ili naći nekog da ti trlja zuba. Pa kao i za sve, treba znati to kako da se koristi. Ako se koristi nepravilno, može da bude jako loše. Sada postoje četkice... Na električnu mislite? Da, na električnu. Koji imaju senzore na sebi za pritisak. Ako se ona pritisne previše jako na zube, doći će do trošenja porošine zuba, do abrazije i oštetit ćemo porošinu gleći. Tako da, ako se pravilno koristi, dobra je. Evo da se vratimo i na ovu temu kojom smo započeli razgovor sa našim gostom, a to je dakle sve popularnije dakle dentalni turizam u Srbiji. Naravno, znamo svi da su, iako se nama čini paprene cene stomatoloških usluga, dakle ljudima je isplatljivije da dođu u našu zemlju. Čak sam čitala da je, dakle, toliko jeftinije, na primjer, ukoliko dolaze iz Amerike ili preko okeana, da plate avionsku kartu, hotelski smeštaj u, ne znam, hotelu od 4 zvezdice, plate vaše usluge i opet će proći, dakle, povoljnije nego u svojoj zemlji. Je li moguće? Koliko su onda kod nas cene, evo da kažemo koliko neko radi? Evo, kolike su cene? Ja sam pitao Marka, možemo ti, ja malo ti, malo vi, izvini, molim te. Malo pre, kad smo se pripremili za razgovor, on je rekao, kaže, u Dubaju je jedan zub 7000 evra, ste tako? Implant. Implant, ja, da. A kod nas? To ispadne između 600 i 1000. Znači, ovdje možemo jedno 15 zuba da stavimo što bismo jedan u... Pa i same krunice su jeftinije nekih 10 puta. Su jeftinije kod nas 10 puta nego u Dubaju. Recite mi, koji je najbolji proizvođač implanta u ovom trenutku? Pa, nemački Straumann po meni je najbolji. Ima još jako puno brendova koji su dobri, ali nekako je taj najzastupljeniji kod nas i daje najbolju garanciju. A sa kojim zemljama možemo da pariramo s ovim jačim zemljama što se tiče stomatologije u Evropi? Pa, iskreno, mislim da smo mi čak možda i malo ispred Evrope što se tiče stomatologije i digitale i nekih tehnika rada. Evropa... Recimo, Nemačka čini mi se da dosta zaostaje za tehnologijom, makoliko to zvuči čudno digitalnom, tom starom praksom. Znači, imamo kompletno sve, još samo da naviknemo da idemo redovno kod čika zube. Tako je. Da. E, sad, ukoliko, na primjer, ja idem često pa nam tušira mi stomatolog zube, pa onda provlačimo. Sad imamo i onaj konac za čišćenje zuba. Koliko je on? On je neophodan zapravo. Mi sa šteticom možemo da... Možemo na odmor negdje, pa da. Da. Mi sa šteticom možemo da očistimo 3 porošine zuba, ima ih 5. Tako da konac mora da se koristi, da se prođe između zuba, inače u tim delovima nastaju karijesi najčešće. Jer se oni najčiste i nemoguće je prići osim konca. Neka se desi da i čačkalicom oštetimo zub, da toga nismo svesni i da to napravi problem. Dešava se između zuba da se vide bukvalno useci na zubima kod ljudi koji stalno koriste svaki dan čačkalice, bukvalno useci kako prolaze između zuba od njih. I od te jedne tačkice može da se napravi kaos. A šta ljudi najčešće rade? Da li dolaze upravo po novi osmeh? Da li su to fiksne proteze ili implanti? Pa iz inostranstva dolaze uglavnom po novi osmeh da se uradi kompletna rekonstrukcija, ali dolaze i po proteze ortodonske. Ali ljudi koji žive u inostranstvu, teško je da se rade fiksne proteze, jer to zahteva stalne kontrole. Onda se rade folije za predljenje zuba koje su također savremen način za tretiranje tih problema. Koliko obično, naravno, pretpostavljam da je sve individualno, ali koliko treba ljudi da, eto, koji nas sada gledaju i koji planiraju upravo da dođu u Srbiju po novi osmeh, koliko treba vremena da izdvoje za ovakvu intervenciju? U zavisnosti od objema posla, trebalo bi da bude nekih 10 dana, to bi bilo idealno, ali neki dolazi na kraće pa mora da se unapred rezerviše sve, da se dogovori, da se sinhronizuje tehnika, ordinacija, da svi budu slobodni, tako da može da se izvede nešto brže.
Dakle, da računaju da bar pola odmora moraju da posvete vama, stomatolozima. Pola godišnjeg odmora kod zubara baš ne ti nije odmor, ali ajde, to je takva situacija. Izdržat ćemo i to. Ali evo da im pošaljemo u poruku da ne boli, je li tako? Ne boli. Ne boli? Ne boli. A je, ono što također volim da pitam, evo i mog stomatologa, zašto mi uvek postavlja pitanje u trenutku kad ne mogu ništa da odgovorim, osim da klimnem glavom? Ne znam, ali mislim da to svi mi radimo, uključujući i mene. Da tada pričamo najviše. Najviše vi pričate. E, ovde kao došla sam na kontrolu i sad znam da zaista redovno kontrolišem i vodim računa o higijeni. Dobro, nema ništa, sve u redu i ima jedna mala, ne znam, mrljica. Hoćemo to sada sredimo. Ja naravno ne mogu ništa drugo da odgovorim, nego naravno da dam. Marko, ono što želim da te pitam u ovom trenutku, pretpostavljam da ima veliki broj ljudi, stres nam je svakodnevan. I situacije na koje nailazimo u toku dana utiču nam i na kvalitet zuba i na naše desne i tako dalje. Sad češće čujemo da neko ko ima savršeno bele zube, biserno bele, odjednom je dobio paradentozu. Dolazi do povlačenja desne, dolazi do krvarenja. Mnogi se žale da je to postao jedan od, da kažemo, normalnih problema. Pa to nije problem koji je normalan. I paradentopatija je bakterijska. I postoje i genetski faktori, ali ukoliko se pravilno održava, ako se čisti redovno, onda do toga neće doći i može se održavati jako dugo to stanje bez pogoršanja. Znam neki moji prijatelji koji redovno su prali zube, međutim, došlo je do krvarenja, došlo je do paradentoze, do povlačenja desni, a samim tim i zubi ispadaju, tako? Pa da ispadnu zubi, to treba da prođe malo duži period, baš to, te agresivne paradentopatije su baš retke. Ali uglavnom je to do održavanja, čišćenja zuba, između zuba, kod stomatologa i na taj način jedno može da se zaustavi taj proces. Kako se leči to? Kako? Kako se leči paradentopatija? Pa čišćenjem zuba redovnim, održavanjem i u krajnjoj meri je hirurgija. Recite mi, da li postoji neki prirodni način, na primjer, neki kažu prao sam zube sodom bikarbonom ili ne samo kaladontom. Za sodom bikarbonu ponekad možda, ali ona je jako abrazivna i oštećuje površinu zuba. A kada je reč o izbjeljivanju zuba, to je također sada veoma aktuelno i u trendu. Da, naravno, od uvek, ali evo sada naročito kada smo na društvenim mrežama i kada, naravno, sve radimo za dobru fotografiju i blistav osmeh. Svi na Facebooku imamo lepe zube, da, da. Jeste. Koja je preporuka? Da li je preporučljivo? Imamo sve više proizvoda za to kućno izbjeljivanje zuba. Pa, što se tiče beljenja ordinacijskog, za to znam kako funkcioniše i mislim da to ne oštećuje zube. Beljenje deluje tako što menja površinu zube i smanjuje transparentnost. Tako da kako se prelama svetlost, nema svetlost, znači prolazi kroz zub, odbija se kroz dublje površine i vraća se nazad i tako vidimo tu boju zuba. Beljenjem se smanjuje ta transparentnost površine zuba i smanjuje se ta žuta boja, pigment. Na koliko je preporučljivo raditi izbjeljivanje zuba? Pa na 6 mjeseci može da se radi. Dakle, može 2 puta godišnje. Je to time oštećujemo zub ili... Pa ne. Ne. A kod skidanja kamenca, ono što mnoge zanima, evo i kada sam još jednom radila ovu temu... Kako je sad hrabra kad priča sa stomatologom. Tako je, na distanci, da. Da li čišćenje kamenca oštećuje zubnu gleđu, kad smo već kod gleđe? Pa ne, to je napravljeno baš suprotno, da sačuva zube. Ako je ošteti gleđa, znači da je gleđa već tu načeta, da postoji već početak, da je zub ostao bez kalcijuma i da je oslabljen. Ako ošteti gleđa, znači da već tu postoji nešto. Često se kod dece pojavljaju zgusnuti zubi. Ja imam par prijatelja koji imaju, mislim, sad već unučice i to stoji. Međutim, desi se da su deci vilice uske, a zubi široki. I onda obično većina vas stomatologa preporučuje da se kasnije izvade osmice ili čak i sedmice da bi zubi... Sedmice se ne vade. Ja sam specijalista ortopedije vilica. Dobro. Baš to je moja oblast. Eto, dođe smo i do vaše oblasti. Osmice trebaju da se izvade kada je takva situacija.
i kod dece treba da se ide na nešto što se zove serijska ekstrakcija, da se ide na vađenje stalnih četvorki, ako je tako zgusnuto sve, da bi trojke zauzele mesto četvorki, da se rasporedu u što pravilnijem nizu i onda kasnije pločastim aparatima ili fiksnim protezama da se završava terapija, ako je tako zgusnuto sve jako. Evo, ja sam jedan od, da li sam sad jedan od retkih slučaja ili ne, kome nisu izbile osmice, ali i nema ih na ortopanu. Dešava se to jako često zapravo, ne samo osmice. Ja recimo nemam četvorku, tako isto nikada nisam imao. Jako veliki broj ljudi nema, pogotovo osmice, trećina stanovništva nema osmice. Znači, nisam ja jedini. Jer ja kada sam, mislim, ja i s moje deci, kada kažem nisam, nemam osmice, kažem, nemaš osmice. Međutim, kad uradiš ortopan, ne pojavljuje se ništa. Da, nema. To je jako često. Pa eto, na primjer, tebi četvorka, što se nije pojavilo. Pa, da ne ulazim previše, to se smatra zbog promjena u ishrani, navikama, da prilagođavanje naših zuba i vilica, da nam treba sve manje i manje zuba, i da se gube zubi, osmice, onda petice, često nema dvojki u gornjoj vilici, da dolazi do smanjenja broja zuba zbog promjena navika u ishrani i prosto načinu života. Evo, poštovani gledalci, ukoliko vam fali neki zub u glavi, ali imate sve ostale zube, nemojte da brinete, dovoljno je tih možda, koliko je 24 zuba nam je dovoljno, jel? Nije dovoljno, ali možemo da funkcionišemo. Može. Možemo li da pričamo još o zabludama sa kojim dolaze, dakle, vaši pacijenti na stolicu? Na koje zablude mislite? Pa konkretno, evo, koji su to mitovi, dakle, neka mišljenja koja su pogrešna, koje vam često govore? Ljudi misle, recimo, ako urade keramičke zube, da ne moraju više da ih peru. To je jako često se dešava, a baš je suprotno. Kada se nešto uradi, to treba da se održava još više, da se vodi računa i da se čisti mnogo više, jer to je već strano telo koje je u ustima i koje mora da se održava. Zub kao zub koji je napravljen, keramika neće propasti, ali zub ispod njemu i dalje teče vreme i može da propada. I to mora da se održava mnogo bolje nego prirodni zub. Da li je istina da su intraoralni tuševi dobri u ovoj situaciji? Oni su odlični, pogotovo kada postoji keramika urađena, čak i kada nema toga kod fiksnih proteza. Oni su odlična stvar, veliki pritisak vode i vazduha. Nije 100% zamena za konac, ali pomaže dosta. Dakle, kombinacija redovno pranje, konac i intraoralni tuševi su... Mehaničko čišćenje je najbitnije. Bez čačkovica. Bez čačkovica. Da, da. Marko, deca moja kada su išli na maturu, bilo je dece koja, posebno devojčica, koja stavljaju cirkone u zub. E sad, neke stavljaju na jedinicu, neko na četvrtku i tako dalje. Kad ispade taj cirkon, samim tim i zubi povređeni. Pravi probleme, jel? Pa, zub mora da se, najetka, da se porošina načne, da bi mogao da se zalepi taj cirkon. Tako da kada se to skine, sigurno postoje već oštećenje zuba, gde je slab deo gde može nastati karijes ili neka promjena na zubu. I šta se uradi u tom trenutku? Samo se uradi kao nadogradnje neke, jel? Pa, može da se samo ispolira i kada otpane cirkon i to je to, ne možemo ništa... Recimo, u ovom trenutku, da li je bolje, na primjer, onaj ko nema zube u glavi, mislim, a ima dosta u Srbiji koji se plaše zubara, pa zbog jednog zuba su izgubili sve zube u vilici. Da li je bolje napraviti te fiksne proteze ili implant? Pa svako implant je... Zavisi od financija, naravno. Zavisi od financija, ali mnogo je komfortnije imati implante gde ne mora da se... izvade zubi da se operu u ruci. To često ljude deprimira, spušta ih, osjećaju se starijim i mnogo je lakši i komforniji život kada čovjek ne mora da radi takve stvari. Također, ljudi često se plaše hiruškog vađenja zuba. Dakle, odu kod stomatologa i sad vi im kažete neće ovo moći regularno, morate na jednu hirušku intervenciju i oni naravno budu odmah u strahu jer čim se čuje da je nešto hirurgija. Da li postoji opravdan strah? Pa, iskreno mislim da ne postoji. Hirurzi trebaju da budu baš obučeni za takve stvari i ono što bi obično stomatolog radio mnogo duže, on to uradi za par minuta. Tako da baš kada se pacijent uputi na hiruško vađenje, treba da bude siguran u to i da će biti brže i manje bolno i bolje urađeno, pošto je poznat koji je stručan baš samo za to.
Često se upravo umnjaci vade ovim putem i koliko traje oporavak posle ove intervencije? Zamisli, ukoliko nije došlo do nicanja umnjaka, ukoliko treba da se oslobodi, da se iseče deo kosti ili desni, onda traje malo duže. Ukoliko je došlo do nicanja zuba, onda taj oporavak ide jako brzo i to je za par dana već gotovo. Reci mi, što se tiče dece školskog uzrasta, ajde nekako do osmog razreda i možemo da utičemo na decu da odu kod zubara i tako dalje. Najveći problem su srednjoškolci, sa obzirom da već u prvoj i drugoj godini srednje škole tu su energetska pića, tu je duvan, tu je alkohol, tu je nezdrava hrana, uveče kasno dolazak kući, nemaju vremena ni da se istuširaju, ne da operu zube. Tako da često se legne i sa hranom za zubima. Pa to je, pogotovo kada se legne sa neoprenim zubima, je baš jako loše, ali to je prosto do njihovih navika. Ali često već deca u tom uzrastu, jako mi je bitna estetika, kako izgledaju, pa sve više i više i oni vode računa, ja mislim, o zubima, jer im je jako bitno kako, šta drugi misle o njima i kako izgledaju. Šta kada nekome kaže da si stomatolog, kako odreaguju? Mi kažu, e, super, idem od sutra, kod tebe ću doći. Pa, uglavnom tako. Neka i bude tako. Reci mi, da li si možda u svojoj praksi bio možda i iznenađen nekad sa nekim pacijentom koji ti se pojavi, koji zine, pa onda pogledaš da u njegovim ustima je nešto što nisi možda ni očekivao da ćeš možda ikada zateći u svojoj praksi. Pa dešava se, ima stvarno veliki broj pacijenta koji prolazi, ali iskreno svašta se sreće, tako da teško šta iznenadi. E da, sad mi je jedno pitanje. Imam prijatelje neke koji su htjeli da stave implante. Međutim, stomatolog im je rekao treba da stave neku goveđu vilicu ili tako nešto. Goveđu kost. Objasni šta je to. To je najčešće u gornjoj vilici, u bočnom delu, gde su, kada se izvade zubi, jako brzo dolazi do spuštanja sinusa i dolazi do gubitka kosti. Ta kost nekada bude pola milimetara debljine. Onda mora fizički da se doda veća kost koja će vremenom postati njihova i tek se onda ugrađuje implant u tu novo nastalu kost. I uvijek imamo i te glavobolje i te probleme sa sinusima. Je sve to povezano? Tu su procesi silni oko nosa, da? Može da bude povezano i sa zubima. I podočnjaci se nekad i stvaraju baš zbog tih kesica. Zbog sinusa, da. Može da bude sve povezano. Hvala vam najljepše što ste ovoga jutra bili. Ovoliko pitanja nisi imao ni na fakultetu. Ja ste se osjećali malo kao na ispitu. Nije, dobro. Ali mislim da nismo, pa pitali smo sve što nas interesuje. Sve što zanima, dakle, i naše gledalce. Marko, hvala ti još jedno.